O svemu ovome više zna Milan Trkulja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našli. Milane, šta je svinjokolj za sve one koji to ne znaju? A vežujem da mnogi sada koji gledaju se pitaju šta je to. Pa svinjokolj, to smo mi sad se trudimo da održimo tu našu isto tradiciju, banijsku, pošto je to sad sezona svinjokolja, da se kreće se klanjem, pravljenje banijskih kobasica, čvaraka, banijskog kulina, jer to se isto prenosi sa kolena na koleno. E sada čuveni 29. novembar je nekada bio, ne znam da li je to još uvek aktualno, rezervisan upravo za svinjokolj u nekim delovima Srbije. Pa jeste, ali kreće se to i pre 29. novembra. Sve zavisi od vremenskih uslova. Ako pre sneg padne malo sa hladi minus, možda da se kolje. Jer nije problem sa kobasicom, ali problem sa mesom kad ide u pac, pa da se odimi, pa sušenje, možda se desi do kvarenja mesa zbog vremena. E sada kraj iz kog vi dolazite, kako izgleda dan kada se upravo dešava taj svinjokolj? Pa to se ujutro okupljaju komšije, familija, to je kreće se dolazak u 6:30 ujutru, pa se malo doručkuje, pa se kreće onda na svinjokolj, kolju se svinje, kreće se obrada mesa. Jedni, znači svako zna svoj deo posla ko šta radi. I svako se vata svoga deo posla, pa onda ima koji je zadužen da topi čvarke, pa ima dvojica, trojica koji melju filu, što se kaže kod nas za kobasicu, meso, pa kreće se pravljenje kobasice, pa nadevanje u creva. Svako ima svoj deo posla što odrađuje. I to se sve stigne za jedan dan? Sve za jedan dan i to se završi, što kaže, zavida oko 3 sata, sve bude i oprano i očišćeno, tako da kao da ništa nije rađeno. A koliko ljudi učestvuje u tom procesu? Pa bude tu 10, 12, 15. Bude dosta. Šta ste rekli, slanina, čvarci, pršuta, kobasica? Pa pršuto sad ne može ovde. Ne može da se uspe, slabo se uspe ovde osušiti, velika je vlaga i teško može da se pršuto ovde suši. E sada, kraj iz kog vi dolazite, je li to praktikuje svaka kuća ili samo tek neko? Svaka je kuća to praktikovala, to se, kaže, i sirotinja, pa je to držala do tog običaja, to se tradicija bila koja se prenosila. Znači, nema kuće koja nije zimi klala, koja nije se okupljalo radne snage, prijatelja, familije, da se to odradi. Imamo još nekoga na vezi da vidimo da li je ovaj gledalac više raspoložen da priča. Dobro jutro, odakle nam se javljate i kako se zovete? Nažalost, pukla nam je veza, ali važno je da nas ljudi gledaju i da žele da pričaju o ovoj, pa možda temi koja se ne spominje često u javnosti, zato sam na početku rekla pitanje koliko, pa posebno te neke mlađe generacije zna šta je svinjokolj. Je li imate nekada priliku da imate neke goste koje su možda iz, koji nisu iz vašeg mesta, kraja, pa da im to negde bude onako događaj? Pa ima, ima. Ima, kaže, bude ovde meštana tu, tako, to ima doživljaj koji ne mogu da opišu, da se omisle to kako se toliko okupi naroda, da se to sve završi u jednom danu, 3-4 svinje kad se kolju, to bude oko tonu žive vage. A te svinje se preko cele godine hrane, kako bi tamo negde u novembru? Tako je, tu bude različite kilaže, 250 do 300 kila. I to se kolje, radi se. E sada, to što sve napravite, je li to prodajete ili je to samo za vašu kućnu upotrebu? Pa nešto sam ja letos, imam tu par svojih kupaca po Beogradu, sam prodao tu domaću kobasicu. Ali nije to još nešto zaživjelo, nego je to tek malo nešto krenulo je. Isplati li se jednom domaćinu da upravo tako hrani svinje, pa da ih onda... Pa možda se isplati nekom koji ima svoje žito, koji ima sve. Ali mi koji nemamo zemlje, nemamo ni žito, sve kupujemo, ali opet mi to drugčije gledamo, znamo čime se hrani. Nema koje kakvi
premiksa. I kako se napravi na kraju krajeva. Tako je, tako je. A ovo ostalo što se tiče da li se isplati, nema tu da se isplati. Ako bi se bacalo na olovku sve, što kaže, ne isplati se ni nama, pojedinim da živimo, ali nema tu, ne sme se gledati sve i na računicu. E, sa prethodnom gošijom smo pričali o srpskim običajima. Ovo je takođe jedan običaj koji se u vašem kraju zadržao. Da li ovaj običaj je zastupljen i u nekim drugim krajevima Srbije? Pa jeste da ima naših tih, da kažem, krajišnika, banijaca, koji isto drže do toga. Šta mislite, koliko je u stvari ovaj običaj važan? Jer ovaj običaj pre svega simbolizuje to da se ljudi okupljaju, da se druže i zajedno nešto stvaraju. Pa i to je da se okupljaju i da se druže, ali šta je čovjek ako nema svog običaja, ako nema neke svoje tradicije? To je što kaže, to je repa bez korena. Da se u vašoj kući drži do običaja. Evo sutra ćemo imati jednu veliku slavu, Sveti Arhangel Mihajlo. Koliko u vašem kraju... Pa ja slavim Svetog Jovana, što kaže, skromnije nešto, ne to sad, ali drži se do tog običaja kao i u svakoj kući. Gosti, kolač, sveća, panajija i to je. Šta mislite, koliko je važno da svi ti običaji nažive i vas i vašu generaciju koja dolazi i sve sljedeće generacije? Pa sad ova generacija što dolazi, to je slabo, to je zainteresovano za bilo šta. Znači, to je samo preko telefona, misli da se može živjeti preko telefona, da se radi, to je, ne znam, ja volim da vidim kako će to da funkcioniše, ali mislim da to neće uspjeti, bez rada nema ništa. Znači, moraju se i običaji da se nauče i da se prenose i... Je li to sve, kako se kaže, ide iz kuće? Ako vas roditelji tako nauče, kao što su, verujem, vas učili, da ćete i vi sutra znati da naučite? Pa naravno da ide iz kuće. To sve zavisi, ja kažem, možda i grešim, ali to sve zavisi. To je 50% od roditelja, a 50% od deteta, same osobe. Nema što roditelj da... Deli u 100% da on kao se nešto znači. To je samo osoba, zavisi koliko ona hoće to da prihvati ili šta sve zanima, ali u današnje vreme teško se prihvataju bilo čega. To je baš je vreme neko došlo da to, ne znam stvarno šta bi rekao. Šta mislite da je ovim mlađim generacijama negdje najveći problem? Kažete, mobilni telefoni su tu prisutni. Oni, kako kažete, misle da mogu da žive na telefonima. Jel oni žive zapravo u stvarnom životu ili je to neki virtualni svet? Pa ja mislim da više žive u virtualnom svetu nego u stvarnom životu. Ne znam stvarno to da to tako može sad toliko da... Ali s druge strane imamo i decu koja su jako dobra. Ima, ali... Koje su odlični djaci, jako uspešni. Jeste, ali i oni također žive u ovom svetu, ali žive drugačije od svojih vršnjaka. Ali to mali broj takve dece u današnje vreme. Tu su isto, tu su roditelji. Što sad neko dete da ima telefon, moje da nema, čim se položi, kupi se auto i ne daj Bože nesreće, još sad niti ima praksu, niti ima bilo šta, odmah si mu dao smrt u ruke. Još se kupuje velike kubikaže auta, neiživljeni, hoće da se dokazuju i tu posle dođe do problema. Šta bi bio negdje vaš savjet roditeljima? Kako uopšte da postupaju sa decom? Ma to je teško bilo šta reći kad je to već... Da, to obično kada nekome skrenete pažnju, oni kažu pa nemaš svoje dete, ne znaš kako je to. Baš tako. Je li to samo izgovor? Pa mislim da je izgovor i onda, ajde, to, svi se nešto posle ljute kad bilo šta i onda bolje ništa ne komentarisati. Da, ako im se ukaže na nešto, tako je, gledaj svoja posla, zašto se ti mešaš? Baš tako, jer mi smo takav smo narod, da. Znači ne prihvatamo. A nekada su ti savjeti drugih ljudi, možda upućeni našim roditeljima, da uzmemo taj primjer, bili dobronamerni? Odnosno, shvatani su na najbolji mogući način. Pa jeste, sve to ranije je bilo mnogo drugčije. Znači, ali danas to je isto, jednostavno došlo vrijeme da ne smiješ nikom ništa reći.
E to je upravo ona tradicija i običaj, da sve kreće odatle. Tako je. Zato je tradicija, kako je rekla i prethodna gošća i vi, jako važna. I ona nas održava. Tako je. Jer bez tradicije nema ništa. Tradicija, kultura, ali danas nema ni kulture, ni poštovanja. I zato smo došli dotle, dokle smo i došli. Jer nema, ovo je baš, izgubilo se one prave vrednosti. Nema, nemamo, ostali smo, baš kaže, ono što najbitnije što nam je u životu. Niti ima srama, niti ima poštovanja. To je najveći problem što danas, što kaže neka što se pričali stari, čim se pametni stidi, sad se budale s njim ponose. I to je, kada se toga, tako je došlo. I čuvene srpske poslovice, kada bismo samo malo više slušali te poslovice, iz toga bismo mogli zaista mnogo da naučimo. Imamo gledalca na vezi. Dobro jutro, odakle nam se javljate? Kako se zovete? Dobro jutro, i se čujemo? Čujemo se. Kako se zovete, odakle se javljate? Dobro jutro, ja sam sa Kosova, Danijela Smonović. Danijela... Htela bi da vas... Izvolite. Gledamo se na Kosovu i Metohiji. I da vas pohvalim. Da li se naša televizija gleda na Kosovu i Metohiji? Pa, ja bi da vas pohvalim ovako ovoga jutra. Jako je zanimljiva tema i... Televizija je jako gledana, televizija na Kosovu, ali je jedna među njima koja prati redovni jutarnji program i sve vaše emisije. Mogu da vas pohvalim stvarno, tema je jako zanimljiva ovoga jutra, tradicija i običaj. Htela bih da pozdravim gospođu Miru koju sam je baš pratila i jako tema, znači korisna za naše društvo i za našu srpsku zajednicu. I vašeg gosta koji sad trenutno u studiju. Ja tu imala jedno pitanje koliko je bitna naša tradicija i običaj za očuvanje naše porodične vrednosti i sam ceo život jedne naše zajednice i kako zadržati običaj i tradiciju, kako da sačuvamo to. Ipak ja sam sa Kosova, mi se držimo naše tradicije i čuvamo jako sebi, čuvamo našu tradiciju i običaj. Gospođa Mira je bila iz Banije, tako da i ona ima deo svog običaja. Hvala vam. Vaš gost isto, svinjokolj, kako se kaže kod nas. Je li taj običaj i kod vas? Tako mi to isto radimo i čuvamo. Znači imam jedno pitanje za vaše gledalca, kako da zadržimo, kako da sačuvamo našu tradiciju i običaj, ne samo u seoskim sredinama, nego u gradskim sredinama. U ovom modernom vremenu. Danijela, najlepše vam hvala. Hvala što ste se javili sa Kosova i Metohije. Kako ćemo da sačuvamo tradiciju, posebno u gradovima? Pa sad, u gradovima, sa koliko to su isto, čovjek mora bude da ima, da se zainteresuje za nešto, da nešto voli, da bi mogao i da sačuvaš nešto, da preneseš na unuka, na unuku, na bilo koga u porodici. Džabe tradicija ako neko nešto ne voli ili, znači, mora da se... Pre svega voli, da ima neko da vam nešto više o tome kaže. Tako je, to stari, treba stari sad da pričaju, da prenose običaj, da pričaju... Sa kolena na koleno. Sa kolena na koleno, ali pošto omladina to jako teško... Ili čuje ili prihvata. Tako je. Skaže, na jedno uđe, na drugo izađe. Jedino tako može da se, ali to je jako teško preneti sad ovoj omladini. Ali kao što rekao smo, imamo i dobre dece. Ima čast izuzetcima, ima. Da. Ali sve zavisi opet koliko njih to interesuje. Ima dosta koji su folkloraši, ima uspešne dece, ali to sve mali broj. Više vole... da su kao nešto, neke face i tako to, kako danas nazivaju. Milane, puno hvala.